Pozdrav svima! Žureći da usluži mušteriju, Michael nije ni razmišljao o bakšišu, koji bilo kom konobaru dosta znači kao lep bonus na svoju platu. Gledajući na trud ovog odlučnog mladića, njegove kolege su se na to samo smejale i odmahivale glavama. Ovim ljudima je bilo teško da razumeju Michaelove motive zašto toliko žuri oko mušterija, ali činjenica je da je on jako dobro radio svoj posao i uopšte nije računao na bakšiš kao neki deo svoje zarade. Ovaj mladić je odrastao u jednoj jako siromašnoj porodici. Njegova majka je radila u fabrici kao krojačica, a otac mu je nažalost bio invalid nakon što je zadobio tešku povredu na poslu. Novca u njihovoj kući naravno nikad nije bilo dovoljno, najveći deo mesečnih prihoda odlazio je na očeve lekove. Zbog svih ovih razloga, Michael još dok je išao u školu nije se osjećao uopšte prijatno. Surovost njegovih vršnjaka u razredu ostavila je neizbrisiv trag u sećanju ovog mladića. Ali i pored svog tog teškog života, ovaj čovek je ostao veoma ljubazan i pažljiv, kakav bi trebao da bude svaki konobar. Nakon što je postao punoletan, ovaj mladić je odlučio da pronađe posao. Cilj mu je tada bio da na bilo koji način poboljša porodičnu finansijsku situaciju. Nažalost, brzo je uvideo da je pronaći posao mnogo teže nego što je on mislio. Michael je tada proveo više od mjesec dana tražeći posao, pre nego što je konačno dobio jedan. Većina poslodavaca tada nije želela da zaposli mladića bez ikakvog iskustva. I već u trenucima kada je Michael počeo ozbiljno da se brine da jednostavno ne može da pronađe posao, tada je došao na razgovor za rad u jednom restoranu. Upoznao je menadžera restorana, Desmona Halla, a nakon što je ovaj menadžer saslušao tog mladića, samo bi naborao čelo i počeo ozbiljno da razmišlja. Pogledavši ovog mladića više puta, spuštajući pogled gore-dole, Desmond ga je upitao: kako biste se osjećali kada biste sad dobili posao u ovom mom restoranu? Michaelovo začuđeno lice tada pokazalo da je ovaj mladić u tom trenutku bio veoma uzbuđen zbog toga. Voleo bih, gospodine, naravno da bih voleo. Mislim da bih se osjećao jako srećno. Mladić je ovo prilično uverljivo odgovorio, sa puno entuzijazma: ako ti tako kažeš, hajde da probamo. Prvo ćeš dobiti jednomesečni ugovor, a onda ako se lepo pokažeš, dalje ćemo vidjeti šta će biti. Već sutra ujutru dođi ovdje na posao. Rekao je u tim trenucima Desmond Hall, ustajući sa svoje stolice. Srećan osmeh odmah se video na Michaelovom licu. To je samo potvrdilo činjenicu da je Michael zaista želeo da se zaposli u ovom restoranu. Gledajući ovog mladića dok je napuštao njegovu kancelariju, Desmond Hall se samo nasmejao. Taj čovjek je jako dobro znao da će Michaelu plata biti veoma mala tokom probnog perioda. Bio je dobro svestan toga da će ostatak novca završiti u njegovom džepu. Desmond je naravno ovu šemu razradio i više puta koristio sa novim radnicima. Jednostavno, mladi ljudi koji dođu kao novi na taj posao nisu uopšte znali kakva su njihova prava, nego bi na račun probnog rada dao samo mali deo radnicima. Čitavo osoblje ovog restorana jako dobro je poznavalo Desmona. Zapravo, svi oni su znali da je taj čovjek jako pohlepan i gdje god bi mogao, on bi škrtario i štedeo novac na radnicima. Ovaj čovjek je išao čak toliko daleko da je uslovio svoje radnike da moraju deo svog bakšiša da daju lično njemu. Sigurno je da su ovi ljudi mogli da se posvađaju sa njim i odbiju da urade to što je on rekao, ali sve što bi u tom slučaju postigli bi bilo to da bi oni dobili momentalni otkaz. Jednostavno, njegova pravila su bila surova. Michael tada kao nov radnik od ovoga ništa nije znao. Krenuo je jako veselo na svoj novi posao. Uvek nasmejan i jako prijatan mladić, veoma brzo je postao miljenik mnogih mušterija. Svi ti ljudi koji su dolazili u taj restoran bili su prilično imućni i znali su jako dobro da plate uslugu u tom restoranu, za koju su smatrali da je izuzetno dobra. Već prvog dana na ovom poslu Michael je dobio jako dobar bakšiš, ali naravno na kraju dana Desmond Hall bi uzeo sve od ovog mladića. Ali gospodine, šta to radite, pa zar to nije moj novac? Valjda sam ja dobio taj bakšiš za ovu uslugu koju sam pružio. Michael je tada veoma oprezno pitao vlasnika restorana: mladiću, moraš da budeš svestan toga da si ti ovaj novac zaradio u mom restoranu. To je u ovom slučaju moje, nije uopšte tvoje. Ti ćeš za tvoj rad dobiti tvoju platu.
ne znam da li si upućen, ali novcem u ovom restoranu upravljam isključivo ja. Desmond je tada odgovorio prilično oštro, shvativši tada da nema poente svađati se sa vlasnikom. Ovaj mladić se veoma brzo vratio svom poslu. Michael naravno u tim trenucima nije želeo da izgubi svoj posao, pa je tada naravno bio spreman da žrtvuje svoje sve bakšiše kako bi zadržao posao. U jednom trenutku ovaj mladić je uhvatio sebe kako razmišlja o tome da bi mogao s vremena na vrijeme da se požali vlasniku restorana za sve to što on radi radnicima. Ali tada je posle dugo razmišljanja shvatio da je taj vlasnik prilično bogat čovjek i da on uopšte ne živi u toj državi, tako da je odustao od prigovaranja. Mjesec dana je jako brzo proletelo i uprkos činjenici da je Michael već zvanično bio zaposlen u tom restoranu, njegova plata je i dalje ostala ista kao kada je bio na probnom radu. U tim trenucima su čak i čistačice zarađivale po nekoliko stotina dolara više od ovog konobara. Ali za Michaela je u tim trenucima bila najgora činjenica da je menadžer nastavio da mu oduzima bakšiš. Michael je tada shvatio da će biti veoma teško povratiti pravdu pored ovakvog vlasnika. Tada mu je jednostavno ostalo da se nada da će se jednog dana u tom restoranu stvari promijeniti. Kako je vrijeme prolazilo, Desmond Hall je naravno nastavio sa svojim oduzimanjem bakšiša. U međuvremenu se čak i vlasništvo restorana promijenilo. Na čelo je došla jedna žena sa višemilijonskim bogatstvom, ali i pored svega toga Desmond se zadržao u tom restoranu i sada se samo prebacio na poziciju glavnog menadžera. S druge strane, Desmond je vjerovao da će moći da šarmira ovu novu vlasnicu restorana. Ta žena je kupila taj restoran, ali ništa nije znala o zamršenosti restoranskog posla. Čekajući da žena kojoj je prodao restoran stigne, Desmond Hall je tada naredio svim zaposlenima da drže svoje oči širom otvorene i da budu maksimalno pažljivi i ljubazni prema mušterijama. Tada ni ovaj čovjek nije znao kako izgleda nova vlasnica, pa je zato morao čitavog tog dana da bude na oprezu, ne bi li propustio kvalitetnu uslugu. Kada je došlo vrijeme pred zatvaranje restorana, Desmond se malo opustio. Jednostavno je zaključio tada da ova poslovna žena prosto nije stigla tog dana da dođe u svoj novi restoran. Michael je naravno za sve to vrijeme pažljivo vodio računa o svim svojim mušterijama. Ovog čovjeka nije bilo toliko briga što se vlasnik restorana menja. Jednostavno je jako dobro znao da će se Desmond ipak zadržati u tom restoranu. Tada dok je usluživao još jednu mušteriju, Michael je primijetio jednu stariju ženu kako ulazi u restoran. Njen izgled ga je tada potpuno šokirao. Zapravo ova starica je bila obučena u zakrpljenu odeću. Vidi se da je očigledno bila u jako lošem stanju. Čak mu se više puta tada učinilo da je ova žena beskućnica. Šepajući na jednu nogu, ova starica je došla do stola koji je bio najbliži vratima i u tom trenutku je mahnula konobaru da dođe do njenog stola. Pošto je Michael tada bio jedini konobar u toj sali, istog trenutka je došao do stola ove starice. "Dobar dan, gospođo, kako mogu da vam pomognem?" Mladi konobar je tada srdačno upitao. "Zdravo, mladiću, željela bih da naručim jednu šoljicu kafe i kroasan, ako je to moguće." Ova žena je to izgovorila sa osmehom na licu. Michael je samo klimnuo glavom i požurio je da usluži ovu gospođu. U tom trenutku, naravno, on nije ni pomislio da ova žena možda nema dovoljno novca kod sebe. Taj konobar je samo brzo poslao poručbinu u kuhinju i 5 minuta kasnije stavio je ovu poručbinu na sto te starice. "Hvala ti, mladiću, veoma si ljubazan," rekla je ova starica konobaru, pijući gutljaj kafe. Pre nego što je Michael odgovorio ovoj starici, u restoran je tada ušao Desmond, menadžer restorana. Istog trenutka, kada je video ovu staricu kako sedi u restoranu, potpuno je pocrveneo. Tada je samo prišao Michael i rekao mu je: "Mladiću, šta ti to uopšte radiš ovdje? Da li si prvo provjerio da li ova žena ima dovoljno novca da plati tu poručbinu? Ne mogu da verujem da si toliko smotan i glup. Pa prvo to moraš da provjeriš, vidiš li da ona nema novca kod sebe," rekao je ovaj menadžer očigledno glasnije nego što je trebalo. "Ne brinite, gospodine, vi o tome, ako baš dođemo u situaciju da ona nema novca, platit ću ja. To je samo šoljica kafe i jedan kroasan." Michael je tada odgovorio menadžeru, pokušavajući da smiri ovu neprijatnu situaciju. Zapravo, u tim trenucima je bilo potpuno nemoguće smiriti Desmonda Halla. "A kaži ti meni, mladiću, odakle tebi dodatni novac da ti plaćaš njoj, da nisi možda i bakšiš počeo da kriješ od mene?"
Čuvši ovo pitanje menadžera, Michael se u tim trenucima osjetio potpuno neprijatno. Menadžer je sve to vrijeme bio jako nepristojan. Ali to nije pokazao samo prema Michaelu, već i prema ovoj starijoj ženi, koja je bila mušterija. Gospodine, ja imam svoj novac od svoje plate u džepu i spreman sam ako ova žena ne bude imala novca ja da platim. Michael je tada još jednom ponovio menadžeru ove reči, pokušavajući sve vrijeme da zadrži svoje emocije pod kontrolom. Nažalost, Michael tada nije uzeo u obzir jednu činjenicu, a to je bila stvar koju je Desmond Hall mrzeo više od bilo čega na svetu. Zapravo, to je bila upravo ova situacija, kada bi mu se radnici protivili. Slušaj me sada dobro, mladiću, izlazi odavde, i ti i ova tvoja, šta ti već dođe, tetka. I onako ste oboje na istom nivou, idite, živite pored neke kante za smeće tamo. Desmond je tada bio prilično ljut, terajući ovo konobara ka vratima. Sve ovo vrijeme žena koja je sedela za stolom nije izgovorila ni jednu jedinu reč, samo je pomno pratila šta se dešava. Umjesto toga ona je sve vrijeme pila svoju kafu, kao da se oko nje ništa čudno ne dešava. U tim trenucima menadžer je viknuo istu stvar i ovoj ženi. Hajde, hajde, šta čekaš? I ti isto, napolje. Ova žena je tada, spustivši šolju u svoju tacnu, rekla Desmondu Hallu. Gospodine, da li se vi to meni obraćate? Jasno se vidjelo da su Desmondove oči u tim trenucima bile prepune mržnje. Da li ti dalje misliš da je sve ovo smešno? Ako sam jednom rekao da izađeš napolje, onda izađi odmah, zajedno s onim konobarom. Ako bude morao još jednom da ponovim ovo, zvaću istog trenutka obezbeđenje, bacit ćete bukvalno ispred lokala. Ovaj čovjek se tada potpuno razbesneo. Situacija je očigledno potpuno eskalirala. Michael uopšte nije bio prijatan boravak u toj sali tada i samo što je pošao ka vratima dogodilo se nešto što niko tada nije ni mogao da očekuje. Ova starica je tada počela još nešto da govori. Desmone, vidi ovako, mislila sam da te ostavim na ovom poslu, ali mislim da ćeš sada ti morati da potražiš nešto drugo. Menadžer je u tim trenucima potpuno prebledeo, kao da je tek tada shvatio ko je ta starica. Istog trenutka je tada pokušavao da spasi sebe i čitavu situaciju. Gospođo Louise, pa to ste vi, da li je tako? Nova vlasnica? Mi se do sada još nismo ni vidjeli, evo sada se upoznajemo. Znate i sami da smo sve obavili preko računa, kada ste kupovali ovaj restoran. Ne razumem zašto ste ovo ovako uradili, sve ste nas doveli u neprijatnu situaciju, mogli ste se jednostavno najaviti. Govorio je tada Desmond jako brzo i zbunjeno, prosto se potpuno preplašio za svoj položaj u restoranu. Očigledno, nova vlasnica restorana se samo tada nasmijala, pokazala je prstom Desmondu ka vratima. Desmone, sve znam šta radiš. Uzimaš bakšiš od konobara, kradeš moj novac tako što kupuješ jeftine proizvode, a predstavljaš kao skupe i još mnogo toga što sam uvidjela za ovih nekoliko dana. Jednostavno, smatram da ti nemaš više šta da tražiš u mom restoranu. Sada vidim da nije ni čudo što si prodao, jako si loš čovjek. Jednostavno ti ne ide u životu. Veruj mi, sada ti je najbolje da mi se skloniš sa očiju. Istog trenutka ću zvati policiju ako to ne uradiš. Jennifer Lewis, nova vlasnica restorana, je u tom trenutku sve ovo izgovorila. Pošto je prepoznao da je ova žena jako ozbiljna, Desmond Hall je istog trenutka spustio glavu ka podu i otišao je u svoju kancelariju ne bi li pokupio sve svoje stvari. Odmah nakon toga, gospođa Lewis je pogledala Michaela i rekla je: Mladiću, za tebe mislim da si spreman da napreduješ. Od sutra si ti menadžer ovog restorana. Mislim da ćeš ti jako lepo to sve voditi. Jednostavno sam jako brzo procijenila da si bolji od mnogih ljudi ovdje. Prosto si uslužen, prijatan i ljubazan. I nemoj slučajno sada kada si ovo čuo da se pokvariš. Rekla je gospođa Lewis tada Michaelu, osmehujući se sve vrijeme. Michael je tada sa velikom zahvalnošću pogledao ovu ženu. U tom trenutku je shvatio da mu je život očigledno krenuo na bolje. Zapravo, pre nekoliko mjeseci ovaj mladić nije mogao ni da zamisli da će u bliskoj budućnosti postati menadžer tako eminentnog restorana. Pod njegovim vodstvom restoran je počeo veoma brzo da napreduje. Zapravo, zarađivao je duplo više novca nego što je to do tada bilo. Mnogo ljudi je tada bilo ljubomorno na Michaelov brz uspjeh, ali njegov posvećen rad i ljubaznost prema mušterijama očigledno su mu jako brzo doneli ono o čemu je oduvek sanjao. A to je bilo da pošteno radi i da lepo zarađuje od tog svog posla.